I čao pozdrav društva i ekipa, evo danas igramo na Serbcraftu Skywars, danas sa vama je Deadly King i game počinje. I da vidimo šta imamo u chestu, nije loše, mogle biti bolje. Opa ne, ovo tu ćemo uzet. Nemam mač, to nije u redu. Sad. O, čest. To. Može, ma odlično. Ma, to te ja pitam. Daj mi jedan wood, samo jedan wood mi daj. To. Idemo brzo. Tako napravit ćemo 4 stika. Zapalit ću polje ovako, ako mi dođe neko sljedeće da se malo zapali odmah. Da, zaboravio. Treba će mi još jedan, najmo brzo. Tako, idemo. Daj mi gdje stikovi, to, kopalj, 1, 2, 3, opa, skoro sam pao, nisam uopće braću pozornost na to. Idemo, 1, 2, 2, 2, evo 3, 1 ugljen, brzo, tako, peći, gdje je sad ugljen? Ova tekstura je malo mračna, ne vidim baš. Idemo. Imamo gepol. Običan gepol. Zašto sam ja 3 uzeo? Isuse bože, ne, pa 2 su mi dobro. Mislim da čujem nekog, ili mi se to pričinjava? Pričinjava mislim. Ja bi sad trebao doći do centra. To će biti malo nemoguće. Tako, nadam se da nema ništa. Ne, reci da nemaš ništa. Ništa nemaš, reci da nemaš ništa. I bam, Isuse bože, ne. Ajme meni, kako sam ga fulao. Lol. Inače sam mogu bolje pogoditi, ne znam šta mi je danas. Nemam X, ništa, morat ćemo ovako. Još smo samo trojica ostali, to jest ja još ova dvojica. Ne, idemo brzo, ajde, daj. Tako. On je već na spawnu. Na centru. I mislim da je to još jedan mrtav. Pa. I da se mi riješimo ovih itema koji nam nisu potrebni. Nadam se da neću ja nastradat. Skoro sam nastradio. Ne, izumrli smo. Ne.
ali svaka mu čast. Nisam znao da ima Ender Pearl, pa me je uspio dobiti, ali ne vez. Hvala što ste gledali i server je jako odličan, doćete igrati na njemu i uživajte. Ćao, pozdrav društvo.